Za vreme aktuelnog evropskog prvenstva većina muškaraca hipnotisano sedi uz televizijske ekrane, a mnogi od njih i odmore, a i sve obaveze usklađuju sa rasporedom utakmica. Rezultat nedavnog međunarodnog istraživanja je da muškarci više vole fudbal od žena i o njemu razmišljaju najmanje 5 sati nedeljno. Kad su Srbi u pitanju, za koje kažu da su sportska nacija, oni ne prate samo fudbal, već razna sportska takmičenja, tako da su mnoge žene osuđene da svoje obaveze usklađuju prema muškim interesovanjima. Ovo evropsko fudbalsko prvenstvo pokazalo je da žene sve češće učestvuju u toj muškoj zanimaciji i zajedno sa njima gledaju utakmice. Ipak, za veliku većinu žena, fudbal je i dalje gubljenje vremena. Ne znam ništa, ne interesuje me savršeno, a ništa gluplje nego nogom lupati loptu i negde da upadne, a isto i onaj s reketom. Samo kad naši igraju, kad su neka prvenstva i tako, ne znam kako se sve to zove. Kako neka svetska prvenstva, evropska, to gledam. Volim sve sportove, volim i atletiku, volim i odbojku i košarku i sve to, ali ne smem nikada da gledam. Zato što imam utisak da kada gledam, naši gube. Zašto muškarci onda to toliko gledaju? Vidite, ekrani su svuda oko vas. Zato što ja uvek kažem niža rasa. Muškarci, ja to da vam kažem. Što se tiče utakmice i to, mada ne gledaju svi. Onaj koji voli knjigu neće gleda u to. Će pogleda pola sata pa doviđenja. Sva sreća, imamo dva televizora u kući pa onda i nema potrebe da ih gledam. Da. Nije mali broj onih žena koje preziru fudbal i sve sportske događaje. Pa se mnogi pitaju šta žene rade dok muškarci gledaju fudbal. O čemu pričaju, čime su preokupirane, ali i koliko sportski događaji utiču na partnerske odnose. Koliko zapravo u današnje vreme muškarci i žene imaju zajedničkih interesovanja. O ovim i još nekim, uglavnom ženskim pitanjima, večeras od A do Š sa Danijelom Šegan. Dobroveče, poštovani gledaci, svi vi koji večeras ne gledate fudbal, nego ste se opredelili bili muškarci ili žene, bit će vam svakako vrlo zanimljivo ako ostanete sa nama narednih sat vremena, zato što je to tema koja sigurno se zanima i jedan i drugi deo populacije, iako nam je nekako glavna priča večeras šta žene rade dok muškarci gledaju fudbal. A to može se prenesti na raznorazne stvari. Vas to isto pitamo, pa nam u SMS-u odgovarajte tako što ćete napisati AS razmak, tekst vaše poruke i sve to poslati na 4822. A o ovim temama i ovim pitanjima koje smo naveli u uvodnom prilogu pričamo sa Duškom Jovanić, novinarkom, Zoranom Milivojevićem, psihoterapeutom i Milicom Milšom, glumicom. Svako od njih ima i tekako šta da kaže na ovu temu, ali evo ja ću da počnemo od Duške. One što ne gledaju fudbal večera sa muškarcima, šta mislite, šta rade? One se foliraju da ih fudbal interesuje i one ili se prave i prave društvo svojim frajerima ili prosto sede i razgovaraju o onim stvarima koje su njima važne. A to što smo malo pričuli da je za srpske muškarce fudbal na prvom mestu, ja mislim da po tom istom istraživanju su žene na drugom mestu, što je fenomenalna stvar. I ja sam ipak za ta muška pitanja i ja bi večeras gledala fudbal, ali zato što me zaista interesuje i zato što sam veteranka i sportski radnik, iako sam užasno trapava. Ali me sve to interesuje jer sam išla na utakmice i prilično, ne mislim da je to glupa stvar. Vrlo bih ja bila glupa za te pare koje fudbaleri dobijaju. Pristala bi da budem tako glupa. A ipak ima u nešto u tim muškim nogama. Zorane, šta vi mislite? Žene u ovakvim situacijama, evo ja znam da mnoge sigurno ih to ne zanima i imaju sreću da imaju dva televizora pa će večeras, ja se nadam, gledati nas, ili će se družiti sa drugaricama preko društvenih mreža ili će s njima negde izaći. Ali moje osnovno pitanje je zapravo da li se žene u tim trenucima više druže, razgovaraju ili u suštini samo imaju više obaveza zato što imaju muškarce na koje apsolutno ne mogu da računaju, evo, dok je ovo evropsko prvenstvo. Pa, ja mislim, to je potpuno individualno. Zavisi od osobe do osobe, zavisi i odnosa. Osim toga, nisu svi muškarci hipnotisani fudbalom. Ali većina jest. Pa, znate, recimo, ja kad sam bio dete, mislim, ja nisam, odmah da kažem, ja tu imam ženski stav. Kad sam bio dete, meni je bilo muka da idem kod brice. Znači, kad je mama preslala me vodi kod brice, pa sam ja sam išao na šišanje.
E, onda kreće Brica, jesi gledao utakmicu? Onda ja kažem, nisam, kako nisi? Pa kao, za koga navijaš? Ja kažem, ne navijam. Ma, si ti neki muškarac i tako dalje. Znači, kad se desi neki sportski događaj, onda sutra dan uz pivo muškarci komentarišu. E, si vidio u 33. minuti šta je bilo i tako dalje. I onda mora da se gleda da bi imalo o čemu da se priča. A znači, samo to je suštinski razlog. Evo, čuli smo jednu gospođu koja je u onoj anketi rekla, to ne znam kako je tačno formulisala, ali u svakom slučaju recimo da je rekla to su muškarci, ali može da gleda pola sata, a ako ga knjiga zanima, onda će da uzme da čita knjigu. Da li to onda nekako na trivialnost svodi celu ovu priču da muškarci u suštini nemaju o čemu da pričaju, pa onda moraju da nađu ovako banalnu stvar? Pa ne, znate, ljudi koji se ne poznaju dovoljno, oni moraju da časkaju. I sad postoje muške i ženske časkanja. Muška časkanja su sport, ženske, automobili i tako dalje. Ženska, sad zavisi od generacije, muškarci, moda, shopping i tako dalje. Tako da je poznavanje sporta nešto što morate da znate da biste uopšte mogli s muškarcima da komunicirate, da vas prime u klub. Znam, Milice, da tvoj muškarac pouzdano ne gleda fudbal, ali ono, ali postoji, čuli smo i u ovom uvodnom prilogu, ja sam to neko istraživanje i pronašla, gde čak kažu da i Kinezi, 97% ispitanih Kineza kaže da im je fudbal na prvom mestu i da u njihovim razgovorima i da 5 sati nedeljno misle o fudbalu, a koliko još i pričaju, to je veliko pitanje. Je li to šokantan podatak i prosto šta tebi to govori? Pa mislim, ja da li imam sreću ili ne, ne znam, ali moj muž zaista fudbal zna gore nego ja. A ja kad sam imala negde 12-13 godina, želela sam da budem selektor brazilske fudbalske reprezentacije, vrlo naivno Brazil da izaberem i tamo ove njihove savršene fudbalere. Ali ja priznajem, naravno, to me je prošlo s vremenom, čak ima jedna anegdota da sam ja rekla da želim da budem fudbalski selektor brazilski, da je moj tata naravno rekao, aman, to je nemoguće, kad napunim 18 godina, pošto je to bio plafon starosti u mojoj glavi. A onda je mama moja rekla, pa kako da ne, naravno, bit ćeš, može. I onda se me čulo kako je rekla posle mom tati, aman lule, pa šta misliš da će ona kad napuni 18 godina hteti da bude selektor fudbalski, brazilski, mislim. Tako da, naravno, odustala sam od toga i uopšte i trapala sam, što kaže Duška, sportovi, sport s loptom, nikako, ne nikako. Ali mislim da kad bi svako krenuo malo da gleda bilo šta, sve vas to negde navuče. Mislim, to kao i neka serija, valjda kad vidite sad, kažete sad navijam za ovaj tim, tim A, i onda pratite taj tim i nekako krenete da navijate. Tako da, to mogu negde da razumem, ali priznajem da nisam ljubitelj ni fudbala, ni sporta. I malo pre smo Duška i ja pričali u šminkernici i Duška kaže, za te pare bih i ja, boga mi, trčala 90 minuta za jednom loptom, njih 22, ali u stvari 20 trči ona, dvojica brane. Ali suština cele priče, ko je taj ko je smislio da to toliko košta i da to treba da bude meta tolikog interesovanja i da zapravo je to, ne znam, najvažnija sporedna stvar na svetu? Ja se uvek pitam ko je taj koji odlučuje. Je li tako moglo da bude i nešto drugo? Jesu to neke, ne znam, velike sile ili to stvarno tako hipnotišuće? Pa nije baš teorija zavere, ali ako mi stvarno hoćemo istoriju, nešto slično u fudbalu postojalo je i pre 2000 godina, baš u Kini, i u Grčkoj, i u Starom Rimu, čak i Eskimi su igrali nešto na tu temu, i Indijanci. I naravno, kolevka fudbala je engleska. I oni su prvi, ajde kažemo, napravili određeni fudbalski tim, a jedan Jevrejin je donao prvu fudbalsku loptu u Beograd. Ima ona anegdota zašto kupit ćemo svima po jednu. Mislim, zašto bi trčali samo za jednu. Ali kao što bismo se pitali ko je smislio da neka haljina visoke mode košta kao slika nekog Picassa, tako isto je na tom jednostavno tržištu vremenom došlo do situacije da fudbaleri budu užasno velike zvezde, da se žene na njih pale, da žele da se udaju za njih zato što su oni najbolje prilike i zato što sa njima je nemoguće razgovarati o knjigama. Tako da, Zoran je malo pre rekao da biste bili prihvaćeni u društvu, morate da vodite te trivialne razgovore ko je bio bolji na terenu i tako. Žene opet razgovaraju ne samo o šopingu,
za mene šokantan podatak da Nemice bi se pre odrekle seksa nego televizije. Odnosno, da li bi da im neko konfiskuje televizor, a da i ne bi to dale, a odrekle bi se seksa. Tako da, to se jednostavno dogodilo, tržište je tako i fudbaleri su, njihove su, naravno su precenjeni. Te noge jesu talentovane i ima u tome nečega, ali ima i, evo, sinoć sam gledala kada sve to dođe do penala i do živaca i svega, onda shvatite da oni nisu nikakvi supermeni koji rešavaju situacije. E, sad ćemo otići samo na kratko, pošto za sve one koji ne gledaju fudbal večeras, da vide šta se dešava na Ušću. Moja koleginica gde je u toku festival Belgrade Calling i znam pouzdano da tamo ima veliki broj ljudi koji su otišli pa se tamo opredelili to da gledaju. A Željko, pitam, ti si verovatno pričala sa mladim ljudima, pošto su uglavnom mladi večeras tamo, i o tome zašto su izabrali to da gledaju, a i prosto kako oni vide ta neka zajednička interesovanja muškaraca i žena. Pozdrav onda svima u studiju, tako bi se rado pridružila i vama u razgovoru. Evo ako sad smo sreli i jednog našeg kolegu, ja kažem, pa zašto ne gledaš polufinale Italija-Nemačka? On kaže, pa kalt je sad, a sutra mogu da gledam reprizu utakmice. Tako da, i vidim da ovde uglavnom jesu oni muškarci što više vole pivo, a malo manje sport, tako da manje onda i gledaju sport, a više konzumiraju pivo i rock'n'roll, metalski zvuk, šta god je već ovo večeras. E sad, svakako ovi koncerti jesu mesta koje imaju romantičarski potencijal, tako da se tu oni i ona sreću. Ali ja ću sad samo da vas podsjetim da je George Clooney svojevremeno nešto se mnogo vremena provodio sa Renée Zellweger i kažu da ga je ona u stvari očarala time što je ona u stvari sa njim gledala fudbal, sa njim jela kokice i cela ona ženska priča da kao trebalo bi da budemo tu da zajedno delimo interesovanje, pa što da ne i fudbal. E sad, treba se skoncentrisati kada su vas i ovizo. E sad, da vas podsjetim i na taj fudbalski šik, mislim da ne zaboravimo Davida Beckhama koji je uveo jedan čitav novi pojam i fenomen fudbalskog šika. Ne znam sad koga je prvi primetio, da li su ga primetile žene fudbalera ili žene koje gledaju fudbal, ili su ga primetile kolege, ili su ga primetili modni kreatori. Tako da, u toj priči o fudbalu, mislim da jedna mudra, pametna žena možda može da nađe dobar ugao posmatranja. Ima tu i trivije, ko su žene fudbalere, kako one žive, čime se bave, da li samo trpijaju pravo ugaone nokte, gledaju serije, kupuju razne preskupe haljine i trude se da budu lepše od druge žene fudbalera. Ima tu, sad ne sam mnogo da uvodim imena, ali sećamo se, prošle godine je bila neka priča da je jedna žena fudbalera ostavila tog svog fudbalera, pa se spetljala, spanđala sa njegovim kolegom, pa su onda njih dvojica igrale u reprezentaciji ili istom timu. Sad, izvinite, vi što poznajete fudbal, ali ima tu, kažem, tih trivija, uopšte možda i priča o fudbalu može da bude priča o baš to muško-ženskim odnosima. Pa sad ili ćemo da sedimo uz Georgea Clooneya, da gledamo fudbal. Ja malo se i ne slažem sa time da žene, da muškarci koji ne, mislim, koji muškarac ne gleda fudbal, onda nekako on nije baš pravi muškarac. E, Željko, bolje da se tu zaustaviš, a mi ćemo da nastavimo da analiziramo. Vidim da te dekoncentriše ta buka iza, da ne bi otišla predaleko, evo nastavit ćemo mi priču, tebi hvala. I u svakom slučaju uživaj sa tim muškarcima koji piju pivo. A evo, sad ćemo, pitamo Zorana, dobro, pomenuli smo ovde neke razne stvari, ali mi zapravo večeras hoćemo da pričamo o tim ženama koje imaju te svoje muškarce, koje, ne onim koje gledaju, nego one koje ne gledaju i šta one rade i o čemu pričaju. Mislim, to ima veze sad generalno, ne samo sad sa sportskim događajima, ajde, ovo je direktan povod, ali šta su teme ženskih razgovora i koliko su te teme trivialne, a koliko na nivou ovog ko je dao go u 33. minutu, a koliko u stvari neke suštinske? Pa, postoje suštinski razgovori i postoje oni razgovori koji nisu važni. Suštinski razgovori se spadaju nešto što zovemo rad. Recimo, ljudi diskutuju o nekim vrlo ozbiljnim temama iz njihove profesije sa koleginicom, recimo dve žene iste struke i tako dalje. Takođe, u ozbiljni razgovor spada suštinske i bliskost. To znači da neko priča o sebi, svojim doživljajima, kako je šta doživeo, kakvi problemi ima i tako dalje sa drugom osobom. I to je deo, vrlo važan deo prijateljstva ili rođačkog odnosa, neke ljubavi i tako dalje.
ali ne možemo non stop voditi suštinske razgovore, makoliko bili pametni i informisani i tako dalje, zato što to postaje dosadno. I onda postaje te razonode. Znači, cilj razonode nije da se bude suštinski pametan, nego je cilj da bude prijatno. I sad, ako su tu, recimo, četiri žene, da zamislim sam ja žena, o čemu ćemo mi da pričamo, a ne poznajemo se dovoljno dobro. I onda nam treba tako neka tema koja dozvoljava svakome da nešto kaže. I ono što je tipično za ovu vrstu komunikacije, to je da ništa ne ide do kraja. Znači, pokrenete temu i onda malo se bavimo tom temom, neko ubaci neku drugu, onda svi odemo tamo, budemo koliko nas zanima, neko ubaci treću. Znači, po principu slobodnih asocijacija. Ništa se ne završi. Mm-hmm. Da, mislite, kad su nekako u pitanju žene koje nisu bliske, ali ako su žene bliske i sada recimo imaju neko slobodno vreme zato što partner je zauzet nekim žena, svojim interesovanjem? Ne znam kako žena ima slobodno vreme. Zato što, pa dobro, znači, se baš i slaži. Ne čeka ono čekaonici sad muž da tamo ili partner odgleda tu, nego život ide dalje. Znači, aha, ona ima sigurno 100 stvari da radi ako je sama. I da se zabavlja ili na svoj način, ili da se bavi nekim poslovima, ili ako imaju decu, uvek su deca ta, znači još nije dovoljno kasno. A ako je to neko društvo, onda stoje ti ženski razgovori. Mm-hmm. Milica, koja je top tema tebe i tvojih drugarica? Uvek. Pa, razne su teme, mislim, može biti povod to što sam našla malo kučence u šumi, a ona isto ima psa, ja imam tri i krenemo pričamo o psima, recimo. To smo malo pre radile, eto, konkretno. Znači, nema nekog razloga ili nešto se nekoj desilo pa ima potrebu da zove, da kaže, da ispriča, da traži možda neki savet ili prosto da se čujemo, nismo se videle. Mislim, ne mora da bude povod neki određeni da bi... Pitam sada... zato što muškarci misle da žene kad se druže, da uglavnom pričaju o njima. Ne, ja da li mislim je da je to potpuno netačno. Ili... Ja ne znam, ja bar s mojim drugaricama ne pričam o mom divnom mužu. Očigledno vidim da imam veliku sreću jer moj muž niti voli fudbal, niti voli pivo, voli samo mene, tako da onda nema potrebe ni da pričam dalje. Dobro je, dobro tako je. Da. Jedna od onih srećnih žena. Da. Duška, šta vi mislite? Da li je, recimo, lepota? Žene vole da pričaju o ulepšavanju. Koliko je to jedna od tema koja nekako zauzima važno mesto u životima drugarica? Mislim da je vrlo važno. O intimnim stvarima ja lično razgovaram s muškarcima, jer mi je vrlo važno da znam kako oni gledaju na određene stvari, kako da se ja ponašam. Ne da bi se prilagodila, nego prosto imam dovoljno muškaraca, prijatelja i onda taj nivo razgovora želim, ono, on je meni uradio ovo, a ja ću njemu ono, prosto to mi je neki način, a s drugaricama, odnosno sa prijateljicom, kako da ostanemo mlade, da to bude što duže, mm-hmm, i imamo li neke tu fazone, tako da to nije... I naravno pričamo i mi o poslu, koji ne mora da bude isti, znači ne moramo da se bavimo istom profesijom, da bismo razmišljali, jer to je vrlo važno da prosto sa nekim proverite. To je isto neka vrsta utakmice, da vi proverite, ali ovo sad nisam rekla pežorativno, nego zaista da vi proverite svoje razmišljanja, šta želite sledeće da radite, da li je to dobra ideja. Mi koji se bavimo ovim poslom koji je pre svega da sve izblebećemo, jer nema nikakvog smisla da ja sad da imam neke tajne. Mm-hmm. A ako hoću da pravim intervju, ja onda krenem, da li ti znaš nešto o tome? Ne šta bi ga ti pitala, nego prosto pravimo montažu atrakcija, pravimo neke fazone da bi to bilo duhovitost i osnova svega i dobar štos. Lično sam osoba koja bi umrla zbog dobrog štosa i uvek hoću da napravim tu neku igrariju, da li je to sa partnerom ili sa prijateljicom, ali da bismo se kao i većina plavuša što bolje zabavile. Jeste. A sad kad smo već kod ove lepote, malo smo se bavili i istraživali prosto koliko u ovim sportskim uslovima žene malo više posvećuju pažnju sebi, imaju li vremena za to, ali i pitanjem za koga se ulepšavaju. Tako da ćemo nastaviti sa tom temom.
Lepota danas košta, i to zato što ona prirodna jednostavno nije dovoljna. Bore i dlake su izgleda greška evolucije. Mladost više nije tako prolazna. Saloni lepote davno su nikli širom grada, a mi smo obišli jedan u strogom centru i jedan na Čukaričkoj padini. Iako u njih dolaze žene iz različitih socijalnih slojeva, među njihovim željama nema velikih razlika. Dok fudbalsko prvenstvo traje, promet raste. Pokušavaju li žene da se ulepšaju kako bi muževima odvukle pažnju od fudbala, ili to rade zbog sebe? Ili možda kako bi bile lepše od koleginica i prijateljica? Polazim od sebe, pretpostavljam, prvenstveno to rade zbog sebe, a onda i verovatno rade i zbog partnera, dečka i tako. A ima li one konkurencije, ono, kako, na primjer, između žena, ona su dođe jedna pa uradi nešto, pa sutra dan dođe druge, kaže, videla sam kod one, daj mi uradi. Hoće to isto. Naravno da ima, naravno ima. A kažeš iz svog iskustva, prosto meni se čini da žene su vrlo često idu na tu varijantu da na to da se dopadnu drugim ženama, nego što muškarci primete ili ne primete. Ima onih koji naravno primećuju, ali čini mi se da žene više primećuju šta neka od nas uradi na sebi, je li tako? Sujetu uvijek ima, znači to je normalno i ja smatram da je to u principu, da ima toga, znači, ne znam, kao što si rekla malo pre, znači, to sam uradila, sad sam lepa, vidi je drugarica, prijateljica, ona traži, ima i toga, znači ima svega. Zbog muškaraca se uglavnom najvećim delom dolaze devojke i mlade osobe. One su spremne da preko noći sve urade, ako može i za juče, da i srede kožu, telo zategnu i tako dalje. Naravno, ja sada prosto, ta mlađa generacija po nama više dolaze, znači, zato što želi da pokaže svom suprotnom polu, znači, i lepotu, iako su zaista prelepe i lepe i ostalo, ali prosto žele da istaknu. I ono što primećujemo jeste da često nedostaje sigurnost, znači, prosto kada se one srede, pa i šminka, pa frizura, znači, pa koža, telo, lice i ostalo, one jednostavno deluju sigurnije. To je kod te mlađe generacije dosta izraženo, znači, dok, kažem, ova zrela generacija, bar kažem kod nas koji dolaze, više vole to rade zbog sebe, znači zbog okoline, koleginica, prijateljica i tako dalje. Bar one tako kažu. Šta žene zapravo rade u salonima lepote za muškarce je uglavnom misterija koju ne mogu, a i ne trude se da je reše. Depilacija, manikir, pedikir i solarium spadaju u obavezne tretmane, a ima i mnogo komplikovanijih. Koliko košta lepota? Jeste, mora da košta, međutim mi smo nekako prilagodili cene našim platama i našim uslovima i uvek su tu neki popusti na serije, znači za naše članove, znači Murad Health Centra, znači prosto zaista mislim da svaka žena koja želi da lepo izgleda i koja vodi računa o sebi i o zdravlju i o lepoti, ne samo o lepoti, prosto treba da nađe vremena i treba da odvoji, da uloži nešto u sebe, uvek se to nekako vrati, znači. Tako da mislim da može da se priušti i tretmani lica i tretmani tela. Nisu to neke basnoslovne cene. U današnje vreme jeste. Lepota je postala malo luksuz, ali svakako svaka žena, mlada dama, starija gospođa trudi se da izgleda lepo. Ali sad bih ja reći, najskuplja je ona unutrašnja lepota za koju nema cene i koja se gradi i izgrađuje na jedan drugačiji način, ne ovim kozmetičkim sredstvima. Mada, kad žene dođu u ovakve salone, onda i tu se vrši nadogradnja te unutrašnje lepote, malo psihoterapija, tako da izađu preporođene iz salona i to je nešto u čemu svaka od nas uživa. Eto, koliko košta lepota, zašto se ulepšavamo? Zorane, vi nam kao jedini muški predstavnik večeras recite za koga se žene ulepšavaju i negde cela ova priča i ide u tom smeru. Jesu li muškarci naša meta ili mi u stvari to radimo pre svega zbog sebe, a onda i zbog drugih žena? Pa ja mislim da je redosled prvo zbog sebe, a onda zbog drugih žena i onda na kraju zbog muškaraca, s tim što su muškarci na neki način potvrda ili dokaz cele stvari. Tako da, ja lično mislim da je uopšte u našoj kulturi da smo počeli da precenjujemo lepotu i ne samo lepotu, nego sa lepotom povezano seksipilnost. Znači, da je taj jedan imperativ da žena uvek mora biti privlačna, znači ne samo da bude pametna i da bude sposobna i tako dalje, nego da izgleda kao neka manekinka,
i tako dalje, što je prilično veliko opterećenje. I onda mlade devojke, bez obzira što jesu mlade, gledajući medije, gledajući te retuširane fotografije u Photoshopu i tako dalje, usvajaju neke modele lepote i onda pokušavaju da mu se približe. I to je u stvari njihov veliki problem. Dakle, zato kažem da se ulepšavaju zbog sebe, kao što je rekla gospođa, neka vrsta oklopa. Mislim, to i kažu. Ja kažem, moram totalno se srediti da bi izašlo uveče, jer kad izađem, onda sam kao u oklopu, onda mi niko ne može ništa. I onda kad se pojavi neka lepša od mene, ona nije lepša jer sam isto sređena, sijam i tako dalje. Ono što je prava stvar, to je da ljudi prihvate sebe, bez obzira koliko su lepi, jer ono što je šarm, to je kada čovjek prihvati sebe, a kad čovjek prihvati sebe, onda je spontan, a spontanost je u stvari šarmantna, duhovita, ono što je rekla Duška malo pre, duhovitost kao vrlo važna osobina, kreativnost, igra, inteligencija, i onda možete vidjeti u životu da neko koji nije tako lep, baš zbog toga što se tako ponaša, odvede najlepšeg muškarca ili najlepšu devojku, jer je šarmant. Ali ipak ovaj imperativ mladosti i lepote nekako je postao sve prisutniji i kod nas i vi od njega ne možete prosto pobeći bez obzira na onu analizu da je lepota dolazi iznutra, što stoji kao činjenica, ali s druge strane mora da ima i taj oklop, mora negde da postoji. Evo, Milica recimo bavi se poslom gde prosto to je jako važna stvar i kad pričamo o tom ulepšavanju među glumicama, koliko je to važna stvar i koliko kad vi pričate između sebe ako je jedna nešto uradila, da li i druge idu da bi dobijale uloge i imale nekakvu mogućnost za dalji posao? Pa ja nisam za to da se glumice, ne znam, botoksuju i tako neke stvari rade, jer ne mogu onda da prosto rade svoju osnovnu profesiju, a to je gluma. Znači, gluma su pre svega pokazivanje emocija, ekspresija, izraza. Znači, to morate pokazati vašim telom, licem, izrazom, gestom. A ako se skroz utegnete i zategnete i ne možete ništa da uradite, onda je to gotovo. Tako da ja nisam za to, ali Žarko je napisao jednu divnu dramu, Kokoške se zove, i ja sam je režirala u pozorištu Zoran Radmilović u Zaječaru. Radi se sve zapravo o pet žena koje besomučno jure po salonima na sve moguće tretmane koji postoje i sve više i više propadaju i više su nesrećne, a sve više i više provode vreme u tom salonu i nemaju nikakav drugi život. I salon se naravno zove biti ili ne biti, jer hamletovska dilema je postala biti ili ne biti lep. I čak imamo kao neki radio kozmetika, Ruška Jakić je nas snimila glas i ide non stop kao slogan te emisije, ko nije lep, ne treba da živi. Znači, sumanuto, naravno, to je urnebesna komedija, ali daleko od toga da sam ja recimo protiv nekog salona kozmetike, mislim da je to sve stvar higijene, urednosti i da to treba da ide i žena, treba da idu i muškarci, da se i oni malo upristoje, znači ja sam za to. Ali to je samo ovako jedna prva stepenica da kao izgledamo dobro pa da se osjećamo lepo, a kamo dalje, mislim. Nije to dovoljno, morate raditi još, morate, mislim, da li je neko ostao s nekim samo zato što je lep? Pa možda mesec, dva, ali šta dalje? Da li se neko udao, ženio s nekim ko je ultra lep, a ne znam, glup ili dosadan, netalentovan, neduhovit, neinteresantan, pa... A da je ta osoba navodno ono pametna koja kao bira tog lepog. Pošto se tu sad postavljaju razne neke teze o proporcionalnoj lepoti, pameti i odnosima između muškaraca i žena, ali evo Duška, vas da pitam, kada je ta lepota sada u pitanju i kad je odnos muškaraca i žena tu dolazi kao neki faktor, koliko je to sada važno i koje, kad pričamo o nametnutim imperativima, o tu lepotu, su li to same sebi žene nametnule kao potrebu da stvorimo ovaj oklop o kojem Zoran priča, ili je stvarno to neki muškarac mislio da bi, ne znam šta nam napravio, opet neka teorija zavere, da bi nas namučio još više pa da se mi stalno nešto trudimo i da se nekakvim njihovim potrebama povinujemo? Pa ne, ali stvarno moramo izaći iz šume, mislim, iz pećenja. Prosto živimo u jednom digitalnom vremenu show-up kulture, gde čak i ozbiljni, pametni ljudi koji se ne bave glumačkim poslom, bilo je lako živeti kada su samo glumice izgledale kao Milica i lako je Milici to da govori kada je lepa. Dakle, šta mi da radimo? Pa i ti si lepa. I kada? Znači, to je bilo rezervisano za određene vrste
i za određenu profesiju. Međutim, mi sada već godinama živimo u takvom vremenu, kada vi pogledate, odete na svetski sajam knjiga i vidite da se ozbiljni i veliki pisci seku, bukvalno se seku, idu po operacionu, leže na operacionom stolu estetske hirurgije da bi dobro izgledali na naslovnoj strani svoje knjige. Dakle, tako je vreme i pamet se podrazumeva. Više to niko ne govori o tome da sada morate da uradite ovo ili ono. To se podrazumeva da ćete biti šarmantni, da ćete znati milion stvari, da ispričate u nekom određenom društvu. Sad ne govorim o jako mladim devojkama koje ulažu sve u to da bi se jednog dana udala za tenisera ili fudbalera, što nemam ništa protiv, osim što je tu mali problem što ima puno tih devojaka, a malo. Samo jako malo tih ultra dobrih prilika, ajde tako da kažemo. Žene danas pričaju o tim prilikama, znači dobro, mi pretpostavljam... Uvek su pričale, pa čekajte, koja je dobra prilika, u 19. veku šta mislite da je Gala tako slučajno se udala za Dalija? Ili Lilja Brik. To su bile fatalne žene koje su imale spisak. Pa ja sam nedavno čula za jednu gospođu, ajde, koja je recimo bila relativno fatalna u 20. veku, Beograđanku, koja je rekla, čekajte, nisi nikad imala spisak. Ja kažem, kakav spisak? Mislim, on za kupovinu, za pijecu. Kaže, ne, nego prilika, i tako su žene se ponašale. I ne treba to sad da nas čudi. I sad, naravno da je, kad govorimo o lepoti, tu mislim na negu. To je jedan vrlo naporan posao i kada bi, to je dobro Žarko Karikirovi, trebalo da provodite sate i sate. Niko to nema ni vremena, ni živaca. Ani para, ali unište nas. Hollywoodske zvezde koje mrtve, hladne, kažu kako je sve to zahvaljujući seksu sapunu i vodi. Ovo za seks je tačno, a ovo su neopevane budalaštine. Dakle, ili kao stavite samo krastavac, masku od krastavca, umutite belance, ništa. Znači, prosto to ko zaista ozbiljno želi da se neguje, mora tome se posvetiti, ali to vam je kao i sport, to vam je kao i da naučite neki jezik i prosto to je, morate tako da se organizujete da biste mogli da dobijete bolji posao. Znači, ja vam uopšte sad ne govorim o tome da li ćete maznuti dobrog frajera zato što dobro izgledate. Činjenica je da govorim i o svetskim razlikama, da bolje prođu ljudi koji su doterani, pristojniji izgledom, što mi se rekla, ajde da se upristojimo. E sad, naravno, srpski muškarci su malo u tom smislu opušteni, a naročito leti. Tako da je to neverovatna stvar. Pričaju mi drugarice kad dođu, kao zašto oni tako izgledaju, kao da su svi zaustavljeni vremenu i prostoru, i kad pređu pet banki, prosto prestanu da razmišljaju o svom izgledu. E, ovde ću sad na jednu malo ozbiljniju stvar da se vratim, o kojima žene takođe pričaju, znači lepota je nešto o čemu bismo mogle verovatno još naredne tri emisije, ali srpske žene u uslovima kad imaju vremena i da nemaju previše obaveza, mada Duška, vi ste mi rekli da vi o zdravlju ne pričate, ali ja znam mnoge koje o zdravlju pričaju i nekako danas kad se god ima vremena, pa čak i kad se nema, čak i kad nema tih mogućnosti da ne znam, i kad nas muškarac sluša, mi sa našim drugaricama pričamo o zdravlju. Koleginica Ines Menštrović napravila jedan prilog, a posle ćemo ih komentarisati. Već je opšte poznato da žene međusobno vole da ćaskaju o svemu i svačemu. Međutim, predrasuda je da su to u većini slučajeva samo tračevi. One i tekako umeju satima da pričaju o vrlo ozbiljnim temama, kao što je, na primer, zdravlje. Većina smatra da su ta njihova zabrinutost, ali i znatiželja, pozitivna strana. Jer za razliku od suprotnog pola, one nemaju problem stida da pitaju bilo šta. Pa makar to uradile i bez razloga, samo po savetu najbolje prijateljice. Mislim da žene više pričaju o svojim zdravstvenim problemima međusobno nego muškarci, da su otvoreni na tu temu. Muškarci kad imaju, pogotovo neke probleme koji su vezani za genitalni sistem, mislim da su puno zatvoreni i sramežljivi na tu temu. Ja se ovako često iznenadim, one su dolaze sa vrlo otvorenim pitanjima, da se ja nekad začudim, ne znam, bude mi malo neprijatno, ne znam šta da im odgovorim u prvom momentu. Jedno jako važno istraživanje koje mi je bilo mnogo simpatično, a to je da je za ženu, za zdravlje žene, jako važno da ima najbolju drugaricu. Da ima najbolju drugaricu sa kojom može da ćaska.
Mislim da su žene spremnije na akciju, dok muškarci su više na neki način pasivni posmatrači. Ajmo na pivo, pa sad pijemo pivo i gledamo utakmicu. Mislim da je česta tema kad se priča o zdravlju, pogotovo kod mlađe populacije koja nije bolesna od nekih hroničnih bolesti, da je česta tema ginekologija. I često prijateljice preporučuju jedna drugoj ginekologa. Mislim da pričaju dosta o svim tim vaginalnim infekcijama, o iregularnim krvarenjima koji su jedna od vrlo čestih, jedna od najčešćih patologija s koje zapravo i dovode žene kod ginekologa su ta iregularna krvarenja, jer ih jako, jako puno ima policističnih jajnika, onako sa nekim diskretnim simptomima u koje između ostalo spada i ta iregularna krvarenja. Onda je to planiranje trudnoće, pogotovo praćenje trudnoće, tad su žene posebno zainteresirane da više znaju o tome i pričaju međusobno i tako te trudnice. Pojedini smatraju da žene ćaskajući međusobno ponekad sebi stvaraju probleme koje u suštini nemaju, te da zbog toga u mnogim stvarima, pa i kada je reč o zdravlju, preteruju. Međutim, njima je smatraju stručnjaci i tekako važan unutrašnji mir i činjenica da su zadovoljne sobom. Obično je, recimo, varijanta prvo žena želi sama sebi da se dopadne, pa onda drugoj ženi, pa onda da se dopadne dečacima. Pojedinima je frapantna činjenica to što žene međusobno vole da pričaju o seksualnim odnosima. Ali to radi i muškarci, samo manje detaljno i na način samo njima svojstven. Međutim, ta otvorenost o toj temi i tekako ponekad može da utiče na očuvanje zdravstvenog stanja, ali u većini slučajeva samo je ženskog ugla. Sa djevojkama je problem i sa ženama generalno. Mislim, sad kad govorimo o tim muško-ženskim odnosima, to sam primitila da onako imaju kao neku zadršku od toga da kažu partneru da bi možda i on trebao dođe na testiranje ili da bi trebao da uzima terapiju, jer većina seksualno prenosivih bolesti, ako se ne radi o virusima za koji ne postoji terapija, mislim antibiotska ili antivirusna terapija, je da bi trebala oba partnera da se liječe. Nedavno sam čitao jednu studiju da su današnji muškarci uplašeni od današnjih žena. Da su oni uplašeni od tog sindroma seksi grad. Sindrom seksi grad svakako je u skladu sa 21. vekom, koji je i tekako doneo određene promene u muško-ženskim odnosima. Strahovi od žena koje vole same sebi da plaćaju račune u restoranima, nažalost, nije ublažilo strah od predrasude. Ali jedno je sigurno, a to je da u jednoj partiji, nazovimo trača sa ženama, muškarci bi mogli da se smeju, ali i mnogo toga da nauče. Najbolji cirkus na svetu, Cirque du Soleil, sa predstavom Alegria od 29. juna do 1. jula u Beogradskoj areni. Zorane, šta kažete na ovu analizu o tome, o zdravlju, o tome šta žene pričaju i uopšte, ko više priča o zdravlju, muškarci ili žene? Pa, najviše pričaju stari ljudi, bez obzira su muški ili ženski. Zato što je priča o zdravlju i priča o životu. Znači, ljudi kad uđe neke godine plaše se starosti, odnosno smrti, i onda da li su zdravi, nisu zdravi, a kako ti, a šta jedeš, aha, zdrava hrana, a ja bio kod ovog lekara, nema kod ovog i tako dalje. Znači, to je jedna tema o kojoj se priča i zato postoje opet krugovi koji apsolutno ne pričaju o zdravlju. Što bi rekla Duška, nije tema, tako? Jer se to podrazumeva. Jer onog trenutka kada krene nešto na temu bolesti ili potencijalne bolesti, onda to više nije seksi. Znači, muškarac mora da bi bio onako pravi, mora da bude zdrav i zbog toga muškarci kriju određene stvari i poveravaju se samo vrlo bliskim osobama, pitaju, u tajnosti idu kod lekara, ne kažu drugima da su bolesni, znači sramota je biti bolestan, jer onda si slabić, znači tvoje telo nije dovoljno zdravo. A ne vole i da su kad su im žene bolesne, isto tako? Da, jer onda stvarno funkcioniše, onda oni moraju da funkcionišu i tu se nekako, mislim, u kućnim poslovima, to je možda neka razmrženost, se tu pojavi. A opet, žene mnogo lakše pričaju o bolestima, ali opet sa
prijateljica, znači te teme koje muče određeni segment ili generaciju žena. U svakom slučaju, što reče koleginica Ines, dobro je, najzdravije je za ženu da ima dobru prijateljicu s kojom će lepo da se isćaska, tako da kad god ima vremena za to, onda stvari idu lakše. Nekad su muška interesovanja potpuno različita od ženskih. I kažu, osim fudbala, i ne znam što postoji još neke, ne znam još koja stvar tačno, ali to je tipična muška stvar, da ne postoji ni jedna toliko tipična ženska stvar. I da žene, mislim smo to i pominjali na početku, se vrlo često, Duška reče, foliraju, ali ne znam li se foliraju ili prosto je to jedini način da budu sa svojim muškarcima. Pa kad su ta neka interesovanja u pitanju koja su različita, da li se više žene povinuju muškarcima ili muškarci ženama? Pa ja sam izabrala partnera koji ima slične interesovanja kao i ja. Bar ja tako mislim i mi se negde dogovaramo, onda hvala Bogu uvek imate neka dva televizora u kući ili laptop i već taj internet, tablet, šta god. Tako da to nije strašno, mislim, što se tiče televizije, novine isto, mislim, možete podeliti. Ne znam, ja, ako, ne znam, ako bi moj muž hteo da ide negde baš gde ja nikako ne želim da idem, a ja bi trebala da idem tu, ne znam zašto, ali trebalo bi, ja bi otišla da ne bude... da se on osjeća loše, kao što bi očekivalo od njega da ako je meni nešto jako stalo, a njemu se ne ide, da on krene sa mnom, ako treba da bude u paru, da se ide u paru. Ali takođe smatram da šta će on da radi ako ja sedim s mojom Natalijom i pričam negde nešto, ženski totalno, njemu je to naravno jako dosadno, kao što je meni jako dosadno da slušam njega, kako priča s nekim svojim prijateljem, i to je normalno, ali... Mislim da opet sve stvar nekog dogovora i da birate partnere koji su po vašem ukusu, da se nađete, da se uklopite. Ne mislim da se ono suprotnosti privlače, mislim da se sličnosti privlače, zapravo slični ljudi opstaju duži niz godina zajedno. Ili možda postaju negde slični, kažu da i psi počinju da liče, da zapravo vlasnici počinju da liče na svoje pse, tako da... Po moment, dobro, to je stvar nekom kompromisa. Momentu, muži i li... žena krenu da liče. Nadam se da ne ličim na žaru. Da su, postoji stvar kompromisa ako su ljudi normalni, ali s druge strane pričamo o Srbiji gde nekako muškarci te svoje potrebe nameću kao imperativ i većina žena im se čini mi se povinuje. Ili je to isto možda neki od stereotipa? Duško, mislim da je stereotip. Evo, Željka je spominjala, dobro, to nije Srbija, ali dobro, Klunija, kako su ove sedele i jele kokice, ali tolike su pojele tonu kokice sa njim, pa nijedno ništa nije vredilo. Da. Tako da nema tu nikakve veze. Ja isto nisam za to da se, da ljudi moraju da imaju užasno blisko, da su stalno zajedno i da prosto se uklapaju u određene društva, zato što mislim da će nam biti zabavnije ukoliko posle nekog dana ili s telefonom ili se nađemo, pa da onda prepričavamo različite stvari. Ja sam nekada za neke zanimljive javne muškarce govorila da mi se užasno sviđaju. Recimo, Jeremy Irons je jedini javni tip koji bi mogao sad da me odvede na kraj sveta. Onda su mi svi rekli, on je dosadan. Ja kažem, ma nema veze, ja ću biti zabavna za oboje. Mislim, on samo neka sedi tu i ja ću da ga gledam. Ali šalim se, naravno. Svojevremeno sam razgovarala sa Giulietom Masinom, koja je provela sa Fellinijem 50 godina. Mislim, Fellini je sigurno bio najlucidniji čovek, jedan od najlucidnijih 20. veka, a ona je potpuno bila drugi tip, išla u operu. Nikada nisu otišli zajedno na letovanje za tih 50 godina, a živjeli su u jednoj fantastičnoj simbiozi. Tako da ili izaberete strast, zabavu, igru, ili izaberete neku simbiozu koja podrazumeva možda čak i neki zajednički posao, mnogo zajedničkih interesovanja. Ja sam uvek za to da se lepo igram, a da ove druge stvari prosto upražnjavam, konzumiram na nekom drugom mestu, sa nekim drugim ljudima, prijateljima, drugaricama i tako. Tako da mislim da je taj adrenalin koji volim u vezi meni jako važan. Da je uvek neka trema.
da budem verovatno, jako dobro. Će sad Zoran da kaže da ja odmah treba da legnem na kauč, ali, ali zaista, mislim da, da dok ta trema postoji, možda, možda sam ja apsolutno emotivno nezrela, ali dok ta trema postoji, onda je to, meni to zanimljivo. To u svakom slučaju, međutim, ta trema se nekad izgubi zato što interesovanja postanu potpuno različita i onda se ljudi tu negde pogube, je li tako, Zorane? Ili... Danas ljudi imaju pravo i ovako i onako. Ne mislim ja da Duško treba da legne na kauč. Mislim da, kad treba da spava. Ljudi žive na razne načine. S tim što znate, svaki izbor nosi neke posledice. Tako da... Ne, mislim, danas živimo u vreme kada ne primimo vrednostno poređenje tih raznih načina života ili veza koje se uspostavljaju i tako dalje, nego sve je to okej. Okay. Tako da trema, ne trema, nekom je važna trema, neko ne voli tremu, baš voli sigurnost, opuštenost, da zna da će sve biti isto i tako dalje, to je sve u redu. Tako. Opet je, znači, individualna stvar. Malo pre Duška pomenula ova letovanja i da, da su odlazili na letovanja posebno, pa smo mi napravili jednu analizu, sad je ovo vreme, kad žene takođe pričaju o tome da li na letovanje sa partnerom ili sa drugaricom, mada mnoge čak bi otišle na letovanje, ali ni nemaju s kim i to je još jedan od problema. Evo, vi ste mi doneli VIP trip, tako da ako neko hoće čisto da, da pomenemo i da je to novi časopis koji izašao, pa ako hoće neko da se opredeli za Tursku, može to da pogleda. A s kim na letovanje, evo kako to Smiljana vidi. Tužno je samo što u raju možeš da budeš jednom godišnje. Reče mi drugarica, osvrnuvši se na neviselu činjenicu da 350 dana godišnje živimo da bismo radili i to ako smo srećni da posao imamo. A radimo s jednom mišlju, da užasavajući životni mehanizam kuća posao, posao kuća prekinemo. Opet, ako imamo sreće, na celih 15 dana na tom jedva čekanom moru. I znate kako se kaže, nije važno gde ste kad u globalnom selu živimo, već s kim biste podelili to malo parče izgubljenog raja. Ja bih sa suprugom, da. Sa svojim mužem isključiva. A moram obavezno sa ženom. Pa iz navike. Sa ženom, naravno. Kao kad smo studirali, znači vidimo se svaki dan naveče i nedeljom i onda ovo nam tamo dođe lep moment, ako se malo opustimo porodično sa detetom. Mlađi su pak čini se u strogo odeljenim taborima. Arjačkinje, barjačkinje, koga ćete? Sa drugari. Što? Pa bolje probati. Pa bliža sam uvek sa drugaricama bila i, i dečka trenutno nemam, a i da ga imam svakako bih odabrala drugarica. Niti imam dečka, niti mi treba dečko i bolje probati sa najboljom drugaricom nego sa dečkom. Zašto? Pa, izlazci, zjazanje i tako to. Priče ženske. Razumeju oni nas. Šta, na primjer? Sve, počnu od krpica i tako dalje. Da. Drugarici uvek lakše prići ako se posveđate. Možda nemam s kim da odem na more. Svi moji prijatelji su ili u brakovima ili u dugim vezama. Cele godine radim samo sa jednim ciljem da napokon odem na to more i da sve zaboravim i da se zaboravim i onda doživim da nemam s kim. A ironija da bude veća, srećom i čujem mnogo ljudi koji imaju isti problem, samo nekako je neprijatno i teško da o tome javno govorite ili da to priznate. Pitanje s kim na letovanje je veoma značajno. Zbog toga što jednostavno svi željno iščekujemo taj godišnji odmor, a baš zbog toga što imamo preterana očekivanja, on može da krije mnoge zamke. Kaže meni koleginica juče, ja otići sa mužem na letovanje, to je smrtno dosadno. A kolega joj dobacuje, ma šta, dobro šta, na moru, ja se okrenem s jedne strane, ona s druge, ona svoje časopise, ja svoje knjige i nikom ništa. Stvarno, a malo je oni koji će to iskreno u stvari da kažu, jel? Ako je on, na primjer, sova, ona ševa, on bi do podne da spava, ona rano da ustane, on napokon ništa da ne radi, ona sve da vidi i svuda da stigne. Ono što nedostaje iz ugla moje prakse gledano, partnerskim odnosima i uopšte planiranju letovanja, jeste upravo ta reč, planiranje. Ako se odlučimo da odemo sa partnerom ili sa bračnim partnerom na letovanje, potrebno je da sagledamo unapred koje su to razlike. Ukoliko je dogovor nemoguć, a mi imamo neke želje i potrebe koje su nam prioriteti, koje ne želimo da ispustimo tokom letovanja, onda da budemo spremni da neke aktivnosti obavimo i odvojeno. Jer svaka treća veza završava se raskidom posle godišnjeg odmora, tvrde istraživanja. A neretko se i najbolje drugarice s mora vrate umorno od svađanja. Sunce razlike još bolje osvetljava, tvrde psiholozi, a evo kako ih iskusni na moru mire. U privatnom životu nekako svako je samostalan, pa možda onda svako ima neki
luksus, neku svoju slobodu. U suštini ja imam dosta prijatelja po primorju, tako da imam neki svoj moment kad mogu da odem na stranu, ona čuva dete i tako, snalazimo se. Snalazi se ko kako ume, bili prijatelji ili partneri. Psiholozi savjetuju da letovanje treba posmatrati kao sastavni deo života, sa svim svojim izazovima i lepim i manje lepim, a od letovanja ne očekivati previše. To je vreme kad treba da se odmorimo. Ne čekati letovanje kao priliku da napravimo životni rezime ili da napokon razgovaramo o nama, kako bi to žene rekle. Našta se muškarcima već diže kosa na glavi ili da nadoknadimo sve propušteno, pod uslovom da imamo para, a onda i s kim? Morska mantra neka nam je svi ima proleteri svih zemalja, odmorimo se. A od Milene Dravić o zamkama na letovanju već smo davno sve naučili. Nije lako sa muškarcima. A vi onda ne znate kako izgleda pakao? Nemam pojma. Ja ću da vam ga opišem. Nema tople vode, ali zato pljušti s neba. Sunce prže, ali zato nema nigde hlada. More čisto, ali puno meduza. Plaža prepuna, ali ne može da se živi od komaraca. Drugarice, vi vređate. Ovo je jedan od najlepših kampova na celoj Jadranskoj obali. Sunce najtuplije, more najčistije. Vazduh je najdivniji, ali ja ću ipak da zbrišem. Pa za sve koji para za more nemaju, utešna mantra Duška Radovića. Bolje nama koji smo ostali u Beogradu nego onima koji su otišli. Nama prolazi samo život, a njima i život i godišnji odmor. Evo, dođu smo i do kraja naše večerašnje magazinske nekako priče. Ja sam ovo zamislila kao listanje jednog ženskog časopisa dok muškarci gledaju fudbal. Milice, ajde da sa ovom pričom završimo. S kim na more? Pa ja naravno sa svojim suprugom na more. Mislim, Anton je veliki momak. Pretpostavljam da neće želiti s roditeljima da bude, kao što već par puta nije želeo, išao je sa svojim društvom. Ali to je normalno, nisam ni ja išla sa mojim roditeljima tada, znači s mojim suprugom. Ja se nadam ove godine na festival u Herceg Novi, gde će biti konačno premijera filma A Speak, koji sam radila prošle godine, tako da eto, tu se radujem i tu ću biti sa svojim suprugom. A moram priznati da mi je najlepše letovanje, Žarko će izviniti, oprostiti, bilo s Verom Dedović, mojom drugaricom s klase. Baš isto u tom Herceg Novom, samo naravno imale smo nekih 20-ak godina i tada mislim da treba da se ide sa drugaricama, ne sa momcima i devojkama, da je to najlepši provod kad imate tih 20-ak godina i sa svojim ste drugaricama. Mi smo uživali. Duška? Vi idete, vi vidim da nećete, znam. VIP trip. Da. VIP trip. Ja pravim razliku između putovanja i letovanja. Mislim da je letovanje precenjeno.